Vrška Čuka kod Zaječara je idealno podneblje za lešnike i upravo iz tog razloga su Nikolići odlučili da tu naprave svoju plantažu. Oni imaju skoro 5 hektara pod lešnicima i ovih dana beru prve plodove. Darko kaže da posla ima tokom cele godine, ali da je mnogo lakše kada je cela porodica angažovana. Nije kao uobičajen posao, nema svaki dan, znači ima kad treba da se prska, da se frezira, da se okopa, ali sve to možeš da radiš drugi posao i ovaj plus da bude. Znači ima vreme i za drugi posao. Traži ruku, traži da se oko njega sve to, ali stiže se. U nekoliko dana koliko je berba trajala, Nikolići su angažovali oko 80 radnika. S obzirom na to da je ovo prvi rod i da je bila sušna godina, nisu se nadali ovolikom prinosu. Merili smo jedno drvo, otprilike imalo oko 3 kg, 2,5 do 3 tako. Zemlju smo ispitivali kao ona je najpogodnija, tako da smatram da nismo pogrešili pošto u toj godini kad počinje da radi već smo zadovoljni. Nema muških i ženskih poslova, mi sve radimo podjednako, suprug, sin, ćerka, porodično. Svi smo uključeni u posao podjednako. Ko kada, šta može. Šta ste sve radili u toku ove godine? Koje obaveze ste imali? Pa ima dosta obaveza. Počinje se sa orezivanjem, prskanjem, bacanjem veštačkog đubriva. Oni u planu imaju da ovo koštunjavo voće prošire na još jednu parcelu, da naprave sistem kap po kap kako bi obezbedili navodnjavanje, ali i da nađu tržište koje će im obezbediti sigurnu budućnost.